Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Slobodanka Vučković iz Radunjače kod Banja Luke našla je mrtvu kozu u dvorištu kuće, ali nije mogla ni da pomisli da je prije toga nesrećna životinja silovana, a zatim zadavljena. Ona je bila šokirana kada je saznala da je za ovaj čin osumnjičen komšija, mladić od 32 godine, koji ne samo da je priznao delo, nego je njenom sinu rekao da mu je koza bila privlačna. Osim što je koza bila povređena, ona je pored leša našla novčanik u kom su bili dokumenti silovatelja, za koga nikad ne bi mogla ni da pomisli da bi učinio nešto tako strašno. Pozvala sam policiju koja je došla na lice mesta, pa je zatim došao i veterinar. Obdukcija je rađena u Veterinarskom institutu u Banja Luci, odakle sam zvanično dobila potvrdu da je moja koza silovana i zadavljena, priča šokirana žena. Taj mladić je isto ispitan u policiji, bio je u pritvoru 24 sata, nakon čega su ga i pustili. Zamislite, on to uopšte nije negirao, a kada je danas nakon svega sreo mog sina, rekao mu je: znaš, ja kad sam išao i video kozu, ona je mene privukla. Eto, to je lično mom sinu rekao, rekla je ogorčena žena.